Moja večerašnja gošća je jedno od najpoznatijih TV lica. Njena životna priča je izuzetno uzbudljiva. U jednom trenutku prešla je na drugu stranu. Bila je na ivici smrti. Možda je za trenutak čak i prešla tu ivicu, ali se onda vratila. Da li je u pitanju Božja volja ili njena? Da li je u pitanju borba doktora, njene familije? Saznaćemo u večerašnjoj emisiji. Među preživele stiže Maja Žeželj. Majče, dobro veče. Dobro veče. Priča ti je toliko uzbudljiva i toliko ima detalja, toliko ima događaja da bi trebali što pre da pređemo na nju, a i pogotovo što si ti jedna izuzetno, izuzetno pričljiva, da ne kažem, brbljiva osoba. Nadam se da ćeš me prekinuti gde treba. Ne, ja se nadam da te neću prekidati uopšte. Ti, koliko se sećam, a i čitao sam malo i Ivanovu knjigu tvog supruga Ivana Stankovića, trebali ste da idete na koncert, tebe pozovu da odradiš dnevnik. Da, dnevnik. Jedan najnormalniji dan. Subota, apsolutno ništa. Ništa ne sluti na to. Pojma nemam ni o čemu, ništa odradim dnevnik i tačno znam, ja kažem, reko, ja znam korak, mislim, ja sam sepsu dobila naravno mnogo pre toga, pa je to samo počela ta prva manifestacija svega toga, ali tačno znam korak da sam otišla, da sam pustila dnevnik na štampanje i da sam otišla ka štampaču i da je samo krenulo ovako da mi bude hladno i ta jeza neka niz leđa koja ide. I još sam se ja smela kao, jo, ljudi, vidite kao kako drhti, mislim. E, onda sam ušla u dnevnik i to je bilo onako sve gore i gore. To je tako, to se nije videlo. Ja sam posle gledala taj dnevnik. Taj dnevnik postoji negde na YouTube-u. I to se nije videlo, bila sam samo malo više ozbiljna nego inače. Pa možeš da budeš ozbiljnija nego što si ozbiljna. Pa mogu kad treba da dobijem sepsu. Ja nisam mogla da se ispravim. Ja sam samo ovako nekako u tom nekom polu, savijenom položaju. Šta te bolelo nešto? Ne znam, ništa mi nisam imala bolelo. Nije me ništa bolelo, samo mi je bilo strašno hladno, bila sam iscrpljena i to je verovatno taj neki dalo odbrambeni neki položaj, nemam pojma šta je bilo. I otišla sam do šminkirnice, pozvala Ivana, Ivan je došao da me pokupi. Pritom mi on kaže, potpuno je bio iznenađen jer ja sama vozim, znači sama idem svuda. I ja sam faktički ujutru otišla u bolnicu zato što sam svojevremeno pre 100 godina imala neki akutni gastritis i za mene, posle svega što mi se desilo, znači sam imala dva porođaja, carski rez, izvadili su mi slezinu, imala sam tu sepsu, najgori bol koji čovek ima je bol tog akutnog gastritisa za mene. Mislim, ja sigurno postoji i gori bolovi od toga, ali ja sam samo da mi se to ne desi. I pokupila sam lavor i u pola 10 sam rekla Ivanu, reku, idemo da mi daju kontrolok, infuziju i da ja slučajno ne dobijem napad gastritisa. I njima uopšte nije bilo jasno kao šta je to. I onda je krenula jurnjava po tom kliničkom centru na jedno odeljenje, pa na drugo odeljenje, pa onda je rentgen, pa kontrast, pa ne znam. Ja više sad stvarno više ne znam, znači tu se meni gube. Sve ovo dalje što se bude dešavalo od tog trenutka, ja ne znam. Znači ja nisam u ovoj realnosti, ja sam u nekoj svojoj realnosti. Dobijam informaciju, i to mi Ivan kaže, da, pošto ćemo, tako se pluća bolje oporavljaju, sad verovatno je to podsvesno, sam ja znala da ne mogu da dišem ili već ne znam. Da podsjetimo još jednom ko slučajno, ovo je sve, sve ne postoji, da. Ivan priča realni život, ti pričaš paralelni. Kao i u životu. Kao i u životu, da. I šta ti fali? Znači, on meni kaže da ću ja da se vozim, da je sastavni deo tog oporavka, terapije, vožnja brodom, koji je nizak i koji je jako blizu vode, znači jako blizu površine vode, i taj brod kreće sa pristaništa ovde u Beogradu, ide preko Švedske, Norveške, ne znam i da, i staje u Crnoj Gori. I u Crnoj Gori će da mi se na tom brodu pridruže, tu će da se ukrcaju Ivan i deca i onda ćemo se vratiti ponovo na pristanište. Kojim putem ne znam, ali tako je. I
E sad, oni su mene očigledno s vremena na vreme budili, kao i onda da li da se vidim ili već ne znam kako je to bilo i da sam ja njega jednom pitala kada će taj brod, ili te možda nisam ni pitala, ne znam. Sam ti pitala, ne sjećaš se. Onda nisam. Ivan te gleda kao onda, te prvi put vidi u životu. Onda je bilo, onda ja njega pitam kao pa kada će taj brod, on me onako belo gleda kakav brod, pa ja rekao onaj što si rekao kao da treba da se i ništa, ništa od meni, gleda me tako belo, ne odgovara ništa i ja sedim sada u čekaonici i čekam taj brod i u jednom trenutku se ja ukrcavam na taj brod i tu sam ja isto bolesnik, ja sam tu isto pacijent i ležim u belom bademantilu ili spavačica, ne znam šta je bilo, na tom nekom krevetu i na ruci imam Apple MP3. A to je u stvari ono što meri saturaciju, razumeš koliko imaš kiselnika. To je u meni u glavi bio Apple MP3 gde je meni brat snimio muziku. I onda su tu ispred nekako bio je stoj, tu su neke sestre sedele i sad neke su bile dobre, neke nisu bile dobre. I one su meni uzele taj Apple MP3. Ja, mogu sad da te pitam još jednom, samo mala digresija. Iz ovog ugla. To nije halucinacija. Znači ti si ubeđena da je to... To je put ka tamo. E, ja sam se onda našla ispred vrata, lifta, koja su... Mislim, ja nemam pojma kako izgleda podrum pozorišta Boško Buha i da li uopšte postoji tamo lift, ali ja sam u toj glavi. Verovatno što je to pozorište za decu, mislim. Meni je to nešto kao sve bilo. I ja sam ispred... vrata lifta, u pozorištu Boško Buha, čekam da lift dođe, iza mene je ovako neka polukružna onako vrata, drvena, sa nekim onim kao stepenicama, ono kao u samoposluzu, kad voze kolica, znaš, pa da ne idu po stepenicama, i tamo negde daleko je to nešto belo. I tu je sad, ta bela boja postoji samo u oblaku kad letiš u avionu, ta bela boja na zemlji ne postoji, niti sijata, znači ne postoji. I jedino kad ja tog mogu da vratim nazad u sećanje je ako mi putujemo avionom i onda ja neviđeno uživam i gledam. To niko nema pojma šta ja gledam, a ja u stvari tu belu boju kao gledam. I tu sam stajala i sad, znači, lift, vrata i to belo. I sad kao gde ću? I u jednom trenutku mi je logično da tamo u tom belom ljudi idu, oni su svi obučeni u belo i prolaze jedni pored drugih i uopšte oni ne moraju da razgovaraju. Ja kad prođem pored tebe, celu ovu priču koju ja pričam, ja tebi u prolazu mogu da prebacim. Downloadeš. Kao ono, kako se zove ono kad kupiš telefon pa onda... Bluetooth. Nije, nego kad uključiš dva telefona pa prebaciš sve sa jednog telefona na drugi kad ga lupiš. Kako? Clone it. Ne znam kako se zove. Znam što mislim. E, to tako izgleda isto. Znači ja prolazim, sve ti kažem, ti znaš što ja razumem. Jako su svi mirni i ne hodaju, znači nema koraka, nego se ovako lebdi i tako se kreću. I ti kažeš tamo neću. Ne, tamo hoću zato što je to okej. Kao tamo šta ću u liftu i šta ću tamo u tom magazinu. A, znači, dobro, pa jesi ušla tamo. Ja krenem tamo. Dobro. Iz tog magazina izlazi žena, sestra Olivera, i kaže, šta ćeš ti ovde, mi te čekamo gore. Uvati ona kolica i vrati me u magazin. I ja se tako vratim.